Dobar dan, poštovani gledalci, gledate Hroniku na dlanu Pirotskog upravnog okruga za 15. avgust, plus 40 i u Pirotu i u ovom delu Srbije, zaista tropske vrućine. Dan za nama obeležio onaj svečani doček širom Srbije, svečani doček za Svetislava Karija Pešića. Jednostavno smo još pod utiskom te olimpijade, tih medalja. Programi kulture u okviru Pirotskog leta, sinoć jedan odličan koncert klasične muzike, najavit ćemo muzičko-poetsko veče. Mirjana Bobić Mojsilović dolazi u petak u sportskom bloku i najave utakmice drugog kola koje je Pirotski Radnički igra u Kruševcu protiv Jedinstva. Ostanite uz nas. Humanitarne akcije za pomoć Ognjenu Petroviću. Još jedan koncert u organizaciji Doma kulture u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Svečani doček Svetislava Karija Pešića, sinoć ispred Omladinskog stadiona. Ne putuje onaj koji ima novca, već onaj koji ima hrabrosti. Zato spakuj kofere i kreni u uzbudljive avanture. Sigurnim koracima popni se na Eiffelov toranj, baci novčić u fontanu di Trevi i obezbedi povratak u Rim. Zaustavi vreme na Big Benu i reci da beskonačnim putovanjima. Tvoj siguran saputnik, Dunav Osiguranje. Danas je zasedao štab, okružni štab za vanredne situacije. Razmatrana je trenutna situacija na teritoriji okruga u skladu sa dugotrajnim toplim vremenom koji utiče i na ljude i na prirodu, potencijalne opasnosti i mehanizme prevazilaženja. Konstatovana je povećana opasnost od izbijanja i širenja požara na otvorenom šumskih požara, a analizirani su i mehanizmi za delovanje u takvim situacijama od stanja vodosnabdevanja i kapaciteta za reagovanje, kao i spremnosti svih relevantnih institucija zaštite i spasavanja. Iz okružnog štaba apeluju na građane da budu odgovorni i poštuju zakon i budu oprezni kada rukuju otvorenim plamenom, imajući u vidu dugi period sušnog i toplog vremena koji pogoduje nastanku i razvoju požara na otvorenom koji se brzo širi, a može zahvatiti velike površine i predstavlja realnu opasnost po ljude, njihove živote, zdravlje, a može prouzrokovati i velike štete. Iz okružnog štaba podsjećaju građane da je zakonom o zaštiti od požara i drugim zakonima zabranjeno paljanje niskog rastinja i trave na otvorenom, ali i na propisane novčane kazne. Ukoliko dođe do požara, potrebno je obavestiti vatrogasnu službu na broj 193, saopštavaju iz štaba. Od trenutka kada je objavljena informacija na sajtu Budi human za pomoć daljem lečenju Ognjena Petrovića, 16-godišnji gimnazijalca i sportiste u inostranstvu, Pirot se digao na noge. Pojedinci, organizacije, udruženja krenuli su organizovanje humanitarnih akcija za prikupljanje sredstava. Facebook grupa Mame Piroćanke sledeće nedelje održat će humanitarni bazar. Ognjen Petrović je gimnazijalac, naš Piroćanac, vrstan sportista, džudista džuda kluba i po 0-10 i njemu je potrebna pomoć. Nekako se od trenutka kada je i objavljena informacija, kada je objavljeno zvanično na sajtu Budi human, objavljeni brojevi telefona i svi neophodni podaci, odmah se nekako Pirot alarmirao istog trenutka. Naš grad je u mnogo situacija pokazao da može da pomogne i treba da se pomogne ovom divnom mladom čoveku. Danas sa nama administrator Facebook grupe Mame Piroćanke Dragana Ignjatović. Oni su jedni od onih koji pokreću ovu akciju, mada se Dragana nekako priključuju svi.
bit će tu sigurno i udruženje i organizacija i pojedinaca koji će organizovati različite humanitarne akcije, ali da čujemo šta je ono što vi pripremate i u stvari ovo je otvoren poziv svima da pomognu Ogiju da što pre ozdravi. Tako je, mami Piroćanke, kao što su i puno puta do sada pokazale humanost, brzo su se okupile, dogovorile i organizujemo humanitarni bazar u cilju prikupljanja novčane pomoći za Ognjena Petrovića. On je oboleo od karcinoma, nažalost, i potrebno je što pre prikupiti 200.000 evra. Humanitarni bazar će se održati ovde, na trgu, ispred Doma kulture i kod Guševice, 24. avgusta od 10 do 14 časova. Puno mama se javilo i kao i do sada, one će praviti i slatkiše i slaniše, bit će tu igračaka, puno različitih proizvoda koji će se prodavati, ali uključile su se i firme i neke od organizacija, da kako ne bih nekog izostavila, ja ću pročitati, najpre turistička organizacija Pirot, S-Market i Taze, Destilerija Zdravković, Duki Daso, Stiroteka, Svet Magneta Nina, Dečja igraonica Šapica, Ogis Workshop i mnogi drugi. Ja koristim ovu priliku da pozovem sve građane, organizacije, firme da nam se jave i pridruže da kako bismo što pre prikupili novac. Internet ima mnogo svojih loših strana, mora se priznati, ali jedna od dobrih strana interneta i te web komunikacije je upravo to, da se glas brzo čuje, da se informacije zaista brzo šire i čini se gotovo u nekoliko sati ste se organizovali. Mogu li da se oni koji žele da se pridruže, pridruže tamo do 24. Naravno, takođe i na sam dan mogu doći, ne moraju da se javljaju u grupi, mogu ovde svi doći, svaka donacija je dobrodošla, eto i fondacija Budi Human je uz Ogija, mogu građani poslati broj 1702 na 3030 i tako isto donirati novac. Ja verujem i sigurna sam da ćemo pomoći Ogiju i njegovim roditeljima. Ovakve manifestacije negde pokazuju zaista koliko želimo da pomognemo. Tada se ne prikupi mnogo sredstava, morate priznati, ali u stvari ovakve manifestacije budu nekad inicijalna kapisla za nešto krupnije, za nešto veće, možda da se i van granica zemlje čuje da je, eto, u ovom konkretnom slučaju Ogiju potrebno. Da, tako je to i cilj, da se čuje preko medija, da se čuje što dalje i da se uključe svi. Dragana, hvala. Naravno, bit ćemo tu da i ovo ispratimo i naravno još jednom poziv svima da se priključe, da Ogi što pre ozdravi. Takođe, hvala. Da, čuli ste ove informacije vezane za humanitarnu akciju koja će biti 24. Naravno, kao što sam rekla u najavi, pridružuju se mnogi. Biće sigurno mnogo humanitarnih akcija u narednom periodu. Cifra je velika, 200.000 evra. Nije lako prikupiti. Ono što takođe trebamo dodati, ja verujem da su kolegi iz realizacije puštale onu fotografiju, tu su ispisani brojevi žiro, deviznih računa na koje može da se uplati pomoć. Još jednom ponavljamo, 24. avgusta biće humanitarni bazar, humanitarna akcija ovde na trgu i dole kod Guševica. Naravno, mi ćemo pratiti sve one dobre ljude koje žele da pomognu našem Ognjenu Petroviću. Sinoć su uživali ljubitelji klasične muzike na letnjoj sceni u dvorištu istorijskog arhiva. Koncert je održao duo Molnar Štrbac, sjajni gitarista i violinistkinja, argentinski tango, španska muzika, nikog u publici nisu ostavili ravnodušni. Thank you.
Dom kulture Pirot organizovao je još jedan u nizu koncerata u sklopu Pirotskog kulturnog leta. Na koncertu klasične muzike pirotskoj publici predstavili su se David Štrbac na klasičnoj gitari i violinistkinja Ana Molnar. U zvucima španske muzike i argentinskog tanga uživala je publika na letnjoj sceni u Pirotu koja je ispratila koncert ovog dua. Štrbac i Molnar nastupaju zajedno već godinu dana. Tako je bilo jako lepo nama prošle godine, zaista Pirot je izuzetno gostoprimljiv grad i uživali smo na koncertu u tom ansamblu kroz Atlantic Trio i tu ideju sam predložio koleginici Ani da se pridruži i ona ovom projektu Domu kulture, da zaista napravimo još jedan koncert ovde i mislim da je to lepo bilo prihvatljeno od strane organizatora i sretni smo što smo ovde. Pa španska muzika je nešto što je gitari generalno kao kod kuće, da kažemo. A ja sam lično razvio neki afinitet prema tangu u poslednjih godinu dana i prema samom plesu i tako dalje i onda sam odlučio da napravimo jedan projekat koji će možda baš izvoditi takvu vrstu muzike. I Ani se Piazzolla izuzetno dopada, tako da je to onda bilo odlično rešenje. To collaborate with him, it's easy. We are friends. Lako je sarađivati sa njim i veoma lepo. Mi smo prijatelji pre svega i sve zajedno organizujemo, dogovaramo. Putovanja i sama turneja je zanimljiva, malo naporna, ali je zadovoljstvo upoznati nove ljude i posjetiti druga mesta. Još kada smo se upoznali, razgovarali smo o muzici. Kroz muziku rastemo i učimo. Koncert u Pirotu je treći na turneji u Srbiji, dok je ovaj neverovatan duo održao 4 koncerta u Austriji. Ostajemo u svetu kulture. Sutra, petak, 16. avgust, Dom kulture organizuje poetsko-muzički program sa Mirjanom Bobić-Mojsilović pod nazivom Obećao si mi, uz poeziju Mirjane Bobić-Mojsilović i recepte za srećan život. Biće tu i muzička pratnja gitariste Srđana Đorđevića i dua Dima Đare, u kome su Marko Milisavljević bas-bariton i Milan Jovanović pijanista. Posle programa Mirjana Bobić-Mojsilović će potpisivati knjige i družiti se sa publikom. Muzičko-poetsko veče na letnjoj sceni u 21 sat. Ulaz je besplatan. A istog dana, 16. avgust, u galeriji Čedomir Krstić biće otvorena izložba mozaika učesnika projekta Tkanje kamenom Petra Vujoševića. Otvaranje izložbe je zakazano za 20 sati. Eto, imate vremena da ispratite i jedan i drugi događaj. Sportske teme, posle 40 godina olimpijska medalja je ponovo stigla u Pirot, naravno uzoru na druge gradove i sportski centar Pirot, Dom kulture i grad Pirot organizovali su doček za Svetislava Karija Pešića, našeg legendarnog trenera. Oliver Lola Kostić je takođe dobio medalju, ali je on bio opravdano odsutan, obratio se tamo na videobimu. Evo kako je sinoć bilo u Pirotu ispred omladinskog stadiona koji sada odnedavno nosi naziv Svetislav Kari Pešić. Piroćanci su na medalju sa olimpijskih igara čekali punih 40 godina. Selektor košarkaške reprezentacije Srbije Svetislav Kari Pešić i njegov pomoćnik Oliver Lola Kostić su sa košarkaškom reprezentacijom Srbije oduševili sve navijače u našoj zemlji, jer bronzana medalja ima zlatni sjaj. A sjaj u očima Karija Pešića, najpoznatijeg i najuspešnijeg Piroćanca, koji je pravi promoter Pirota širom sveta. Na svečanom dočeku u Pirotu imao je šta da poruči sugrađanima, ali i celoj Srbiji. Ja se ponekada stvarno ovako zapitam da li sam ja sve ovo zaslužio i tamo u Beogradu, a sada ovde i u mom gradu Pirotu. Stvarno sam zahvalan da ste došli da zajedno i na ovim prostorima, mojim najdražim, proslavimo ove rezultate. Naravno i košarkaša i svih ostalih olimpijaca. Pirot je uvek moja inspiracija. I odavde praktično moram da kažem, bez ikakvih sentimenata ili nostalgija,
odavde sve i sa moje strane kreće. Ovi koji me malo više i bolje poznaju, koji su češće sa mnom, znaju da sam ove godine u olimpijskoj godini najviše vremena ipak proveo u Pirotu i odavde, da tako kažem, pripremao sebe i pripremao se za ovo što je posle toga što se desilo. Ja verujem da loša priprema donosi loše rezultate, a da dobra priprema donosi ono ogromno zadovoljstvo koje smo svi mi tamo doživjeli i nadam se podelili sa vama ovde u Pirotu i sa svima u čitavoj Srbiji. Zahvalan sam što ste došli večeras. Živela Srbija, živela Pirot i svi Piroćanci, da ste živi zdravi. Pomoćnik Svetislava Pešića Oliver Lola Kostić novi je selektor reprezentacije Kuvajta. Piroćancima se obratio putem video bima. Dragi moji Piroćanci, veliko je zadovoljstvo pre svega da smo, ja to doživljam, svi zajedno napravili ovakav rezultat. Kad kažem to, naravno mi smo bili na terenu, ali definitivno i porukama i pozivima znam koliko puno emocija i energije dolazilo sa vaše strane i mislim da smo uspjeli da učinimo sve zadovoljnim, da smo napravili jedan dobar rezultat i da svi mi zajedno treba da budemo ponosni na to. Ja sam ovde trenutno u Pirotu, nažalost, veoma kratko, neću moći večeras da budem i zajedno sa vama na ovoj svečanosti, ali proslavit ćemo to u nekom narednom periodu, sigurno. Hvala još jednom na podršci i živi bili. Doček su organizovali Sportski centar, Dom kulture i grad Pirot. U ime Piroćanaca i organizatora prisutnima se obratio gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Zaista sam ponosan na vas i kao što je Bora rekao, prvi moj veliki uspeh je bio kada je Kari Pešić prihvatio da bude zvanični promoter grada Pirota, da pronese slavu Pirota širom zemlje, širom inostranstva. Naravno, mi smo se kao grad posle toga odužili 2011. godine i dali mu počasno zvanje zaslužni građanin grada Pirota, koje sa pravom nosi, a u julu ove godine, kada smo počeli da obeležavamo i 70 godina pirotske košarke, pre olimpijade, kao da smo znali, nazvali smo i, kao što Bora reče, hram pirotskog sporta, omladinski stadion Svetislav Kari Pešić. Iako je iko imao trunku sumnje da sve ovo što smo radili da je malo preuveličano, posle ove olimpijade smo svesni da smo se malo odužili Kariju koliko je on dao Pirotu. Hvala Kariju i ja se siguran da ćemo mi još puno slaviti njegove pobede. Usledilo je i iznenađenje pirotskih trubača za selektora. A potom i vatromet. Slavlje je trajalo, a najsrećnija bila su deca koja su dugo čekala u redovima za autogram i fotografiju sa legendarnim Svetislavom Karijem Pešićem. U drugom kolu Srpske ligi Istok, Pirotski radnički gostuju u subotu u Kruševcu, gde se sastaje sa ekipom Jedinstvo 1936. Na današnjoj konferenciji za novinare u taboru Belih istakli su da su optimisti da će pokušati da se iskupe za slabu igru u prošlom kolu. Za slabu igru na otvaranju sezone protiv Jedinstva iz Paraćina, Pirotski Beli pokušat će da se iskupe na gostovanju u Kruševcu. Čeka ih neugodan protivnik ekipa Jedinstvo 1936. Nadam se da će momci već na ovoj utakmici da pokažu ono što realno mogu. Imali smo mi tu dosta nekih problema i u pripremnom periodu, dolaska i odlaska igrača, dosta je tu nekih igrača došlo u poslednji čas, što kažu, nespremni još i tako dalje. Mislim, naravno, to ne treba da zanima previše našu publiku, niti ja ovo pričam kao neku vrstu alibije, ali sve to nosi svoje i naravno da se to odrazi na kraju
i na rezultat. Ali, kažem, idemo dalje, verujemo u sebe, u svoj rad. Očekuje nas utakmica protiv Jedinstva, koji je prošle godine završio u vrhu tabele, koji je pojačan ove godine sa nekim igračima iz Meševa, koji su bili maltene najbolji igrači tamo, štoperom Radovanovićem i Žižom. Tako da, kažem, teška utakmica nas sigurno čeka, drugačija podloga, ali nadam se da ćemo biti na nekom svom nivou i da ćemo uspeti da osvojimo te neke bodove. Izuzimajući Novaka Petrovića, svi su spremni za ovu utakmicu. Otežavajuća okolnost leži u činjenici da će se igrati na terenu sa veštačkom travom i pod reflektorima. I pored toga, strelac jedinog gola iz prošlog susreta Nemanja Petrov je optimista. Jednostavno, takva smo ekipa i uvek idemo na pobedu, ali eto, mi sa ekipama iz Kruševca imamo taj negativni bilans pobeda i poraza od prošle godine, tako da ne mogu za sigurnošću da kažem da ćemo mi da pobedimo tamo. Jednostavno, idemo da igramo fudbal. Eto, moramo da se navikavamo i na taj teren, jer je teren sa veštačkom travom, mi treniramo na prirodnoj travi. Takođe, mislim da je i satnica promenjena da igramo u noćnom terminu pod reflektorima, tako da su to sve neke situacije na koje moramo da se navikavamo, ali dobro, što pre se naviknemo, ja mislim da ćemo pre da stignemo do tog nekog cilja, a to je naravno pobeda. Kruševljanin u redovima Radničkog, Aleksa Petrović, dobro poznaje protivnika. Jedinstvo, ekipa iz mog rodnog grada, znam generalno celu ekipu Jedinstva i iz prošle godine se dobro znamo, ove godine su i pojačani nekim iskusnim igračima koji su prošle godine igrali Srpsku ligu i završili su u prvih četiri na tabeli. Sigurno jedna kvalitetna ekipa, trudit ćemo se da sve neke zahteve iz slačionici, neke stvari koje smo imali dogovor da radimo i prethodnu utakmicu, radimo sada u ovoj. Evidentno je da smo podbacili u prošloj utakmici, pre svega energetski, kao što su Šefi i Neca rekli. Trudit ćemo se da te sve stvari ispravimo, da ispoštujemo sve što bude Šef tražio od nas i stručni štab i vratimo se sa pozitivnim rezultatom u Pirotu. Utakmica Jedinstvo 1936, Radnički Pirot igra se u subotu u Kruševcu u večernjem terminu od 19 sati. Iz ženskog fudbalskog kluba Radnički 2014 pozivaju zainteresovane da se u petak 16. avgusta na terenu sa veštačkom travom priključe globalnom projektu pod nazivom Adidas Breaking Barriers. Na festivalu će učestvovati dečaci i devojčice iz Pirota, babušnici i Niša koji će kroz različite sportske aktivnosti razvijati timski duh, promovisati rodnu ravnopravnost i učiti o značaju zajedništva i inkluzije u sportu. Festival počinje u 10 sati. Bilo je ovo poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike na dlanu. Sutra najava i ostalih sportskih događaja za vikend kreću zonaši, Radnički, utakmice, kupa, turnir u tenisu, bit će još događaja, naravno pratimo i Pirotsko kulturno leto, sve ostale događaje. Budite uz nas do narednog susreta, ja vas pozdravim i želim svako dobro. Doviđenja.